Poštovani gledalci, večera se družimo u emisiji Gumari. Večerašnje izdanje emisije započinjemo highlightsom iz Svilajnca. Dakle, naši fudbaleri uspjeli su da upišu 5 golova i 27 pobjeda. Poštovani gledalci, dobar prijem slike i tona iz sunčanog Svilajnca. Pratit ćemo meč 27. kola Srpske lige Istog između domaćina ekipe Radničkog i našeg šampiona i budućeg člana Prve lige Srbije, Trajala iz Kruševca. I ovog trenutka sudija Miloš Grujić označuje početak utakmice 27. kola. Nadamo se da će sve biti u redu i prvi šut na utakmici. Jovica Blagojević je šutirao sa nekih 20 metara, visoko preko gola u gol out. Će Nikolić prema Dedijeru, prilika za Dedijera. Trči Punoševac, Dedijer i dalje Dedijer, prilika i šteta. Ide Đorđević, koliko je samo pretrčao Đorđević, Dedijer, ima li gola? Nema. Kocić. Šutirao je Pavlović. Do kraja prvog poluvremena 0-0 je u Svilajncu. Dobra lopta prema Gogiću. I rukom je igrao igrač Radničkog Terzić. Pokazuje sudija Grujičić na 15 minuta do kraja prvog poluvremena, 11 terac za Trajal. Da li će šutirati u istu stranu, vidjet ćemo. I 1-0 vodimo, to je to, 1-0 vodi Trajal. Kapiten je bio uspešni. 33. minut utakmice, vodimo sa 1-0. Zaslužili smo ovo vođstvo, imali smo inicijativu. Gleda Stević, kome lopta, Simiću. Odličan pas prema Đuroviću, imali 2-0, ima! Bravo za Bratislava Simića i za našeg ogletera Filipa Đurovića. Vodimo sa 2-0, 38. minut utakmice. Sve dolazi na svoje. Đorđević, imali centar šuta, lopta prema Nikoliću. Nikolić traži Dedijera i dobro je pokušao Dedijer makazicama da postigne gol. Marko Dedijer, svaka čast, u trenutku je odlučio Marko Dedijer da pokuša da postigne gol i ovog trenutka sudija Miloš Grujić označuje kraj prvih 45 minuta. Vodimo sa 2-0 u Svilajcu, golovima Filipa Gogića i Filipa Đurovića, dva Filipa. Vojinović Spasović. Uspeli su da ostvare ovakav uspeh, kakva prilika. Bez Korvajni mogao je i glavom da zakuca Đurović. Đurović protiv Novičića. Kakav gol! 3-0! To je taj Filip Đurović za 3-0. Golgeter je savladao Stojanovića. Traži Nikolić Stevića. Primio Stević grudima loptu. Stević. Prilika neverovatno. Neće bez Korvajnija danas. Radnički pokušava da postigne gol. Dobro je šutirao. Opasni bekovi Trajala. Simić. Ulazi u sredinu Simić. Stević. Imali 4-0. Ima! Kapiten Filip Gogić za 4-0, ali povredili su se
Gogić i golman Stojanović, 4-0, 4 gola u mreži Radničkog. Kolika je nadoknada? Đurović, ima li sada 5-0? Ima. 5-0, konačno bez Korvajni. Postiže gol. Odličan centar šut. Kakav šut! Prilika za Beskorvajnija i odbrana Stojanovića. Kakav šut Danila Milenkovića. Sigurni pasovi futbolera Trajala. Kakav pas prema Beskorvajnija. Beskorvajni imali gola. Milenković, odnosno Dedijer, i dosta sreće za domaćina. I ovog trenutka Miloš Grujić označuje kraj utakmice. Beležimo 27. zastupnu pobedu našeg Trajala, šampiona Srpske lige Istok i budućeg člana Prve lige Srbije. Možemo biti u potpunosti zadovoljni. Veoma disciplinovanom i odgovornom igrom futboleri Trajala zabeležili su visoku pobedu na vrućem terenu u Svilajncu. Sigurno je zadovoljan trener Gumara Ivica Momčilović. Pa jeste, momci su odigrali jednu baš pravu utakmicu po kako bi ja volio da fudbalski klub Trajal igra. U svim elementima fudbalske igre bili smo bolji od ekipe Radničkog i Svilajnca i mislim da smo zasluženo pobedili. Nažalost, imali smo još neke prilike koje nismo iskoristili, ali ipak kažem, zadovoljan sam i ovom prilikom čestitam mojim momcima, znači stvarno su odigrali jednu dobru utakmicu. Pružili ste šansu nekim igračima koji su oberučke prihvatili i pokazali da možete na njih da računate. Po dobro, nama je u interesu znači, da što više igrača imamo u rosteru, tako da smo danas od početka pustili Dedijera, onda smo posle toga pustili naše mlade igrače koji vrednim radom i zalaganjem na treninzima to zaslužuju, tako da sam im pružio priliku nekih desetak minuta. Ivica, ima pritiska sigurno, 27. zastupna pobjeda, nije lako to ostvariti. Imate još 3 kola do kraja. Pa jeste, nego nekako igrači se nose s tim. Ja pokušavam maksimalno na treninzima da bude neka opuštena atmosfera, znači ne vršim pritisak na njih, znači to nekako spontano ide i za sada smo na dobrom putu. Hvala Ivice i zaista čestitke na pobjedi. Hvala. Pred nama je novi izazov, dakle 28. kolo Srpske lige Istok, dočekujemo Đerdap. Da li ćemo uspjeti da upišemo i tu pobedu, vidjet ćemo, ali pogledamo šta je rečeno na konferenciji za novinare. Poštovani kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trajal. Pred nama je 28. kolo Srpske lige Istok. Sutra od 17 sati na gradskom stadionu dočekujemo Đerdap. Tim povodom sa nama danas su šef stručnog štaba Ivica Momčilović i igrač Mateja Vučić. Šefe, bližimo se polako kraju prvenstva, dakle 27 pobjeda iza nas, pa da čujemo kako su očekivanja sutrašnjeg meča. Dobar dan svima. Pa jeste, imamo 27 pobjeda, sutra nam dolazi ekipa Đerdapa koja je vezala 4 pobjede uzastopce, tako da u ovu utakmicu ulazimo maksimalno spremni. Imamo tu kadrovski problema, Uroš Šašković je povređen, na Pepe Bivinović ima parne kartone, tako da ćemo neke igrače da izrotiramo i da damo šansu mlađim igračima. Nadam se da ćemo da odgovorimo tom izazovu i da idemo po tu 28. pobedu. Iskreno se nadamo da će biti 28. pobede i da ćemo do kraja zabeležiti rekord 30-30. Pa nadamo se mi i tako radimo i spremamo se za te utakmice, ali kažem idemo utakmicu po utakmicu, ostalo je šta 3 kola. Nadam se da ćemo sve 3 da dobijemo i da oborimo taj rekord. Hvala puno i puno sreće sutra, a sada čujemo i Mateju šta nam poručuje iz slačionice. Matej, izvolite. Hvala, pre svega dobar dan svima. Kao što je šef rekao, ekipa Đerdapa je ove polusezone u odličnom ritmu. Ali međutim, kao i do sada, mislim da se mi pitamo i ako budemo na našem nivou, mislim da se pozitivan rezultat ne dovodi u pitanje. I evo ovom prilikom da pozovemo i navijače da dođu i da vas podrže. Tako je, naravno. U što većem broju. Hvala puno i puno sreće sutra. Hvala vama.
Trenerski posao nije lak. Sa sobom nosi stres, neprospavane noći, ali i mnogo lepih stvari. U narednim minutima čućete šta je imao da nam kaže šef stručnog štaba Ivica Momčilović. Šefe, evo, stigli smo do 28. kola i uspeli ste sa ekipom ono što do sada niko nije, a to je da upišete 27 pobjeda i trajali je sve bliže rekordu koji maltene niko nije ostvario. Pa jeste, u samom startu, znači prvog dana okupljanja, nama je cilj bio da se vratimo u prvu ligu. Međutim, kako je krenulo prvenstvo, iz utakmice u utakmicu igrali smo sve bolje i bolje, tako da su ovi rezultati, znači, neminovni. Stvarno, igrači su zasluženi najviše za taj uspeh i sve zasluge idu njima. Koliko to kod igrača stvara pritisak, jer negde je na početku bilo moramo da se vratimo u prvu ligu Srbije, a onda negde kako se nizale pobede, tako se i cilj menjao, pa je negde sada cilj 30 kroz 30. Pa jeste, ja kao što sam i malo pre rekao, znači sam početak je bio težak, prva utakmica protiv Meševa, gde smo u poslednji minutu dobili utakmicu, pa onda druga utakmica protiv Vlasine, bila je nova ekipa, dosta novih igrača, nije išlo tako glatko u samom startu. Međutim, posle utakmice sa Pčinjom u Pčinji, gde smo dobili 3-1, i sledeća utakmica koja je bila kući, to je bilo Jedinstvo iz Paraćina, gde smo dobili 3-0, mi smo ušli u neki ritam i, kažemo, ekipa je iz utakmice u utakmicu napredovala i mislim da imamo najkvalitetniju ekipu u ovoj srpskoj ligi i da smo sasvim zasluženo ostvarili sve ove pobjede. I kako se ekipa nosi sa pritiskom? Pa mislim da momci to nekako onako muški, čvrsto iznose da sve na svoja pleća. Mi im ne vršimo neki pritisak, moramo da dobijemo, nego idemo korak po korak, utakmicu po utakmicu. Na treninzima je neka opuštajuća atmosfera, znači bez nekog dodatnog pritiska, i tako kad izađu na utakmicu, znači oni to odrade baš onako kako ja tražim i zahtevam. Ali verovatno misli o tome, kada smo 27 utakmica pobedili, hajde li ovo 28, pa će to i 29, pa i 30. Pa jeste, i kod njih je proradio taj inat, znači kad su već toliko utakmica pobedili, znači oni sada teže svaku narednu da dobiju i da ispišu tu istoriju od 30 pobeda. Imamo relativno mladu ekipu, možda jednu od najmlađih ekipa. Koliko je i da li je teško uopšte te mlade momke uputiti u pravi profesionalni život? Pa jeste, nama je prosek ekipe negde između 22 i 23 godine. Međutim, i ti mlađi igrači, pod znacima navoda, mlađi igrači koji još imaju pravo za omladince, oni su dobro prihvaćeni od ovih starih momaka i svojim zalaganjem na treninzima, ponašanju, znači gde postoji neka hijerarhija, oni su dobro prihvaćeni. I mislim da su na pravom putu i mislim da svi ovi igrači koji su do sada bili, njih 7-8 koji su trenirali sa prvom ekipom, svi su dobili šansu i na neki način su iskoristili. I da li Trajal može da računa u budućnosti na njih? Pa mislim da može. Recimo u ovom trenutku navešću primjer brata Simića koje je dete svojim radom i zalaganjem na treninzima, znači iskočio u prvi plan. I ja sam prezadovoljan, znači, kako se on razvija. Nadam se da će to još bolje da bude, sve na njemu, znači da dobro radi, da bude posvećen u ovom poslu, znači jeste da treba dosta odricanja, mladje, ali kažem vam, znači sve od njega zavisi. I sada kažu da se na treningu uzima medalja, na teren se samo dođe po nju. Koliko ima istinu u tome i da li na osnovu treninga određujete ko će biti u startnih 11? Pa jeste, ja kad sam došao ovde, ja sam rekao, znači, prvi sastanak sa igračima koji je bio, ja sam rekao, znači, za mene je jedino merodavan teren, znači, na terenu oni pokazuju ko će da igra sledeću utakmicu, znači, tražim maksimalno zalaganje, maksimalnu profesionalnost u tom trenažnom procesu, tako da su momci prihvatili to što te moje zahteve.
i polako se oni prilagođuju tim mojim zahtevima i mislim da smo na dobrom putu i da stvarno zaista dobro rade. Znači ja nemam ni jednu zamerku za ovih 9 meseci koliko sam proveo ovde s njima. I samo se vratimo, da li na treningu već znate ko će biti u startnih 11, da li se sami nekako... Pa u principu imam nešto u svojoj glavi, znači, zajedno sa svojim stručnim štabom mi to komentarišemo, ali znači ja sam taj koji poslednji preseče i kaže da na tih 11 igrača će danas da istrče, ali kažem, znači u toku nedelje, znači mi pripremamo ekipu, pa jedna varijanta, pa druga varijanta, treća varijanta i na kraju nedelje se opredelimo koji će 11 igrača da istrče na terenu. Pretpostavljam da se sa svojim stručnim štabom dogovarate i rekli ste da poslušate i njih i da date konačnu reč, ali da li se desi nekad da prihvatite njihovu sugestiju pa da promenite nekog igrača na osnovu njihovog nekog izlaganja? Po svakako, ja sam trener koji je tu za saradnju, znači imam maksimalno poverenje u taj moj stručni štab. Mirko Milutinović dugo godina znam, znači igra zajedno sa mnom u napretku. Ove momke sam ovde poznao, Boku, Fiću i Stefana. Mislim da su momci stvarno pravi profesionalci, da imamo dobru saradnju, tako da uvek uvažavam i neko njihovo mišljenje. Fića, trener golmana, je taj koji odlučuje ko je golman u datom trenutku u boljoj formi, tako da uvek nađemo neki kompromis. Sada kad smo spomenuli golmane, mi moramo reći da smo ekipa s najmanje primljenih golova. Pa jeste, ali tu veliki deo i zasluge ima i cele ekipe. Golman je taj koji poslednji to sprečava, međutim, igrači koji su na terenu, znači oni svojim postavkom sprečavaju protivničke igrače, tako da ne bih ja to delio na golmana, da je samo on odgovoran, znači nego cela ekipa. Naravno, to je timska igra i svi su uključeni što se toga tiče, ali sam spomenula da imamo ipak najmanje primljenih golova i da smo i po tome jedni od vodećih. Pa jeste, mi težimo ka tome, znači da nam je odbrana čvrsta, čvrsti deo ekipe, da napadači to svaku, maltene svaku šansu iskoriste, da vezna linija proigrava te napadače. Tako da smo ukomponovali ekipu i ja sam, kažem, ponovo zadovoljan kako to sve funkcioniše. Na terenu, kada su utakmice u pitanju, znate burno da odreagujete, dakle, da dajete smjernice igračima, a koliko oni vas čuju? Pa mislim da me dobro čuju i da znaju šta ja tražim od njih, jer ja sam To mi je jedan vaš kolega rekao da sam ja drugi čovjek na terenu, a sasvim drugi u privatnom životu. Znači ja sam tako vaspitovan, tako sam treniran, u takvim klubovima sam igrao gde se tražila ta pobjeda, znači ja težim ka nečemu. I ja kad povisim ton i nekog igrača prozovem, znači nije to da ja imam nešto lično protiv njega, nego da znam da može i da to nadograđuje iz utakmice u utakmicu, iz treninga u trening, tako da desi se i da povisim to. A da li oni čuju to? Pa mislim da čuju. Mislim da čuju. Da se okrenu, da reaguju. Ima igrača i koji me ovako klimne glavom i koji mi rukom pokaže da je to registrovao, tako da stvarno nemam nikakav problem što se toga tiče i da imamo tu komunikaciju na terenu. Znači tu ima i znakova da ne mora da odgovori, nego da klimne glavom, da pokaže rukom? Pa normalno je to, mislim, to je sastavni deo igre, mislim, sada ja da non stop vičem i to, znači, da ga prozivam jedno 4-5 puta, znači on mi samo rukom pokaže da je čuo i da je to da me registruje. Sa kakvim emocijama doživljavate svaku utakmicu? Uf, ja to mnogo teško doživljam. Znači, desi se, znači, pred utakmicu da slabije spavam, kada dođe vreme da krenem na stadion, već imam neku pozitivnu tremu, težim ka nečem najboljem, i mislim da moji igrači to u ovom trenutku daju. Kako će sada da bude u većem rangu, vidjet ćemo, ali kažem, u principu teško preživljavam. Ja posle utakmice, kada dođem kući, ja prvo vratim utakmicu,
da je odgledamo onako sam sa sobom, da vidim gde smo grešili, šta je bilo dobro, tako da stvarno teško preživljamo utakmice. Malo smo se šalili pre snimanja ovog razgovora, rekao sam, pitat ću vas, malo ste više prosedili u ovih godinu dana kada ste došli trajali. Pa dobro, jeste, nije ovo lagan posao. Imate 25 igrača, različitih karaktera, igrača koji su oženjeni, koji su momci, imaju problema s devojkama, sa decom. Tako da, kad sam došao, ja sam igračima rekao, ako već imaš neki problem, bolje mi reci pre treninga, oslobodit ću te da ne radiš taj trening, znači, da bi sutradan bio u fulu, nego da mi izađeš na teren i da se vučeš po terenu i da remetiš ostatak ekipe koja bi to odradila kako treba. Tako da, stvarno, kažem, imam izuzetnu saradnju sa igračima koji me maksimalno poštuju, ja poštujem njih, smatram ih, malte ne svako njih može da mi bude dete, tako da je sve na najboljem nivou. Ima li onih igrača koji dođu pre treninga i kažu, šefe, danas nisam za trening, imam taj i taj problem, ja ne mogu danas za trening? Pa, do sada još nijedan igrač mi nije došao da kaže, jedino to ako su povređeni tako da imate mehaničke povrede i to se dešava, ali ovako da je došao i da kaže da je loše spavao ili da ima taj neki problem, znači to se do sada nije desilo. Znači pravi profesionalci. Pa jeste, ja kažem, ja sam prezadovoljan s ovom grupom igrača. Sam Bog nam ih je poslao, što se i po rezultatima vidi. I ja kažem još jedno hvala za sve ovo što su radili do sada. Da li tu ima malo i prijateljskog odnosa? Da li oni mogu i van treninga da vas pozovu? Da li se desi nekada da sednete i da popijete piće zajedno ili je to samo u granicama profesionalnog? Pa nisam tip trenera koji je babaroga. Možda tako delujemo na terenu. Međutim, ja sam čovek od krvi i mesa, znači da za svakog od njih sam na svakom stojim na raspolaganju u bilo koje doba dana, noći da me pozovu telefonom, znači nije nikakav problem. Tako da kažem, imamo stvarno dobar odnos. Desilo se i par puta da ih vidim u gradu i da popijem piće s njima. Ali znači to je ono. Ovo sam pitala zato što smo imali trenere, recimo, koji jednostavno nisu želeli da igrači imaju njegov broj telefona, tako da je to malo... Pa ne znam, ja sam radio sa mnogim trenerima koji su ostavili veliki trag, gledao sam kako se oni ponašaju, tako da meni to ne predstavlja nikakav problem, znači moj broj telefona, znači moraju da imaju igrači iz razno raznih razloga, tako da nije nikakav problem, znači da i da me pozovu i da me pitaju da li može da zakasni. Evo, skoro je sada bila situacija, baš juče, mali braca Simić i Nikola Jovanović su dolazili na trening iz Aleksandrovca i desilo se da im guma pukla tu, na Bogdali, dečko mi pozvao, kaže, šef, ja se izvinjam, zakasnit ću malo, nije problem, i to je to. Kad gledamo sa strane, sada mi posao trenera doživljavamo, pa šta, trener, lak posao, odradi trening, utakmica, međutim, to nije tako kako mi vidimo sa strane, tu ima mnogo truda i rada iza. Pa pazite, nećete da verujete, ja znači ja sam malte ne 24 sati s njima u mislima. Razmišljam kad mi je igrač povređen, da li će da mi se oporavi, koju formaciju da izvedem, ko je u datom trenutku u boljoj formi, tako da mislim, ko hoće da se bavi ovim profesionalno i da bude maksimalno posvećenom ovom poslu, znači, nije to baš tako jednostavno, kao što ste vi rekli, to samo kao odradim trening i završio sam posao. Ima tu još i pričali ste skoro i sa
Stefanom analitičarem, znači ima tu dosta materijala gde treba da se vidi šta valja, šta ne valja, šta treba ispraviti, šta nadoknaditi, tako da kažem, znači nije jednostavan posao, nije lagan, ali zahtevan je, ali ja ovo najviše volim da radim i maksimalno sam posvećen. A kažu posao, ako radite posao koji volite, onda ne radite ni jedan dan. Pa dobro, to sada, ali ovo je već druga priča, znači ovde se baš radi. Koliko porodice trpi zbog toga? Pa mnogo, mnogo. Znači ja sam odvojen od porodice, tako da sam ja, evo za ovaj drugi deo polusezone došao 15. januara ovde, znači ja još nisam otišao kući, supruga dolazi tu, bude par dana tu sa mnom, znači, ali meni vreme ne dozvoljava i ne isplati mi se da odem za jedan dan pa onda da se vraćam, tako da, kažem vam, opet supruga tu dođe, pa mi je malo lakše. I sada se nameće odmah drugo pitanje, koliko ste bitnih i važnih događaja u životu propustili zbog fudbala? Uf, nema broja. Nema broja, čak i rođenoj sestri nisam bio na svadbi, tako da stvarno treba dosta odricanja. Ja kažem i ovim momcima, znači ja sve što im to pričam znači iz nekog mog perioda, šta sam ja proživio kao igrač, sada kao trener. Ja kažem, najviše bih voleo kad budete završili igračku karijeru, da neko od vas bude trener, pa da se onda stavi na moje mesto i da kažete, ovaj trener bio u pravu sve što nam je pričao. S obzirom da sam dosta radila sa igračima, koji su kasnije bili i treneri, uvek kada sam ih pitala da li je lakše biti igrač ili trener, oni su mi uvek odgovarali, mnogo je lakše biti igrač, nismo verovali trenerima koliko je teško. Pa jeste, šta ti kao igraš, dođeš tu, trener ti kaže šta trebaš da odradiš, ti odradiš to, završiš trening, istuširaš se i ideš dalje. Dok je sa trenerskim pozivom to malo delikatnije i dosta traži odricanja, dosta obaveza ima, neprospavanih noći, recimo meni možda ovde, kako sam sada u trajalu, možda mi je najteži trenutak bio utakmica posle finala kupa protiv Jedinstva. Tako se desilo, izgubili smo utakmicu. Koliko niste spavali? Pa ne znam, čak sam pritisak mi je malo skočio, tako da sam bio i pod tabletama, ali kažem, to je sastavni deo ovog posla, znači kojim se bavimo. Morate sve da pretrpite, da izdržite, okrećite se dalje, dođe sledeća utakmica, pobedi se i već je lakše. A naravno, to je fudbal, to je i život, nekada dobijete, nekada izgubite. Koja vam je pobeda najdraža? Ima li neka pobeda od ovih 27 da vam je onako baš draga? Pa šta znam, sve su mi nekako na svoj način dragije. Možda u samom početku, znači kad smo krenuli, pa prvo gostovanje, znači gde su pored nas, gde je Radnički Pirot kao važio za jednog od favorita za povratak u prvu ligu. Možda mi je ta pobjeda u Pirotu od 1-0 onako na meni svojstven način nekako najdraže. I evo, u junu mesecu bit će godinu dana kako ste potpisali ugovor. Da li ste očekivali kada ste dolazili u trajal da je sve to tako i organizovano i da će sve to tako biti? Pa iskreno, znači ja sam imao neki uvid, kažem vam, sa Mirkom Milutinovićem sam bio u kontaktu non stop i on mi je pričao o fudbalskom klubu Trajala, kako je organizovan i to. Međutim, znači, kad sam došao ovde na razgovor i dogovorio se sa predsednikom Mladenom Gašićem i krenuo sa radom, sa ekipom, znači, video sam da je baš klub dobro organizovan, da se radi na profesionalnom nivou, tako da i ovi rezultati koje smo postigli, znači, deo zasluge ima i fudbalski klub.
radili ste u Crvenoj zvezdi, tako da možete napraviti neku paralelu, znači što se tiče organizacije i celokupnog rada, koliko od udara traja li, koliko još treba da radi na tome da dostigne taj neki nivo? Pa dobro, mislim sada upoređivati Crvenu zvezdu i Trajal, znači nije realno, ipak Crvena zvezda je brend srpskog sporta. Međutim, kažem, Trajal, znači iz godine u godinu napreduje, nadam se da će sledeće godine ulaskom u prvu ligu i da se obezbedi taj status prvoligaša, da se klub malo stabilizuje i da krene ka nekim novim uspesima. Druga stvar, što se infrastrukture tiče, ima dobrih uslova, ali mislim da bi Trajal da ima svoj stadion, da bi to već bila prava priča, da bi se treniralo, igrale su utakmice, ovako malo je. Mi treniramo na našem terenu, pa onda idemo na stadion mladosti da odigramo tu utakmicu. S jedne strane, nama to imponuje, dobar je stadion, dobar je teren, dobri uslovi, međutim, tu mislim da za protivnike to je još veći izazov, pogotovo za klubove koji dolaze iz manjih sredina i sada izađe da igra na stadionu Napretka gde se igraju proligaške utakmice. Mislim da njima to daje još dodatni vetar u leđa. Nadam se da ćemo mi imati vetar u leđa do kraja ove sezone i da ćemo biti stabilni prvoligaši. Pa nadam se ja. Znači, jednu stvar smo uradili, imamo tih 27 pobjeda, idemo ka tih 30. Da uđemo, znači, u tu prvu ligu, mislim, mi smo već zvanično ušli pre par kola, ali sa svih 30 pobjeda i nadam se da ćemo uz neka dodatna pojačanja, znači, da oformimo jednu dobru i stabilnu ekipu koja će da predstavlja dobrog prvoligaša u prvoj ligi i da će Trajal da bude na pravom putu da izrastu jednog stabilnog prvoligaša. Jednog dana će ovo ući u istoriju kluba da je Trajal oborio sve rekorde i kada su mlađi selekcije u pitanju i kada je prvi tim. Pa jeste, ja i svojim igračima govorim 30 pobjeda mnogo znači ući će u istoriju fudbalskog kluba Trajala kao igrači koji su zabeležili tih 30 utakmica. S druge strane, znači, ako Bog da omladinci da nam uđu u kvalitetnu ligu Srbije, kadeti su na dobrom putu, tako da je ovo jedan veliki uspeh ove godine za fudbalski klub Trajal. I kada bude jedno 150 godina Trajal, naćemo se svi u onoj knjizi kao što je 90 godina Trajal. Pa, trebalo bi tako da bude. Šefe, hvala vam puno na ovom razgovoru i nadamo se da će biti 30 kroz 30 i da sve to lepo proslavimo. Hvala i vama. Hvala. I bilo bi to sve što smo vam pripremili. Družimo se i sledećeg petka na istom mestu i isto vreme. Do tada svako dobro i prijatno.